Šta radiš tu? Šta radiš tu? Šta radiš tu, Nebuša? Nebuša! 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 Kako si se popeo tu, jeli? A? Kako si se popeo? Šta imaš u krevetu tu? Jao! Ajde vidimo kako se penješ. Ajde, ajde. Op, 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 op! Op, ajde! O, ajde, Guzo, ajde! Ajde, Guzo, ajde! Ajde, Guzo, ajde, Guzo, ajde! Evo ga, bravo! Taman sam mislila da imam jedno sigurno mesto kad on skače. Ćeš da iskočiš odatle, jel? Trunto, što imaš tu u krevetiću? Imaš svakakve lopte, jel da? Jel? Ja, igračke svakakve. Jel, Trunto? Što se onda ne igraš unutra? Što ćeš da iskočiš? Ajde, o, vidi kako Trunto ustaje, vidi, vidi. Ne boj se. Trunto, ja bih rekla da si ti u kakiju sveću. Tako mi nešto miriše. Ili jesi, Mili? Ja se dobro istresi pelenu, pa onda da ne se presvučem. Hoćemo?